пита. За что ты снимаш? Да покажем, да ударим. Ударим? А куди то? Покажем дёки. Покажем дёки у мамы, дёки у мамы. Не. Можно ли еще шепнуть? Могу. Да ты вон еще. Я могу. Сейчас мы кусто тренуем. А? Сейчас мы кусто тренуем. Какая кусто тренуем? Потому что не так ради. Тренуем. Kad se čiče smije. To će njemu da radi sad. Ali ako želiš mi možemo reći dok da te neću čiče, jel? Neću. E pa, dobro, samo mu pitan. A pa sada kao ti, ja bih rekao doktor, tebi to učini. Tebe boli. Tebe mi to ne radi. Da, sam tiki tamo, sam ti bilo dobro. Ja? Ja. Pitam, to učiš? Ne. Pitam, sam Miro malo. I ti si jedna pink promise jedna. Mala. Nisam više ni djeca što su bili. Ne, kako odgovaraju. Neće ti jednu dužno stati. Što treba vama da radi?
što pa ne, sam možete pa dole i snimak. Ajde, ima kad. Sedi mulja. Ima kad, sve što nešto. Kasa, do kada, da kada mi rade? Tako da što bilo prije. Hvala. Ruka mi je podala.